Mi smo pokušali da pustimo 15. juna kao što je uobičajeno, ali zbog vremenskih prilika nismo mogli i zvanično bazen će početi sa radom 1. jula. Dnevna karta biće 150 dinara, nedeljna 900. Mesečne karte nećemo naplaćivati zbog aktuelne epidemiološke situacije. Mislili smo da i to uradimo, ali ne znamo šta nas čeka sutra, tako da neće biti mesečnih karata. Biće postavljene suncobrane ležaljke na socijalnu distanciju od 1,5 metara, biće redovno dezinfikovane. Takođe imamo planu školu plivanja, kad kreće? Od 1. jula, možda od 1. jula, da. Cena je 3.000 dinara, a broj se može naći na portalu preduzeća.